Pojma više nekako. Dobro, već, ja mi da sad čekam malo sluđu, ne možeš da možeš. Bravo! Če da riješ ili da daješ? Ribli? Centršić? Bravo! Ilija! Sad maš. Bravo! Šta? Ko maš? Ko maš? Ja kukujem po gola. Imam pojma, ne znam ne znam. Mi na zavljaju. Pa... 13 deset. Za njih? Da. Retard divere. Glupost. Na našu glasku. Pa mi te prima glupima. Jebalo se, jer ti ste napravo. Koji će? Da nema ni pao. Eno ga Mitić, konačno. Došao Mitić. Ja sam se nadao da to neće uvijek. Ovi treba da prekinu tako da smo se zgodili. I mišli da možemo da igramo. Pa da ćemo im bar još... Dva. Pet. Da će nama oni dati još pet, pa će ono zelo. Jelo ga. Šta mi? Prišao sam ovo. Uživac. Andrej! Ona snimao kako sam izgledao. Guše, griblin i faljeranje. Jo, znam ti što to su noćke te gore. Da se sjećaš, noći ne utekne. Guše na isto kako. Samo sekundu ti kažem. Forešta na sada. 3, 5. Mi ne pričamo ništa o Antoniju. Tako, mi samo na terenu. A burimo. A sad se njavu. Vlasno, ko je to džura? I... Sad ću. Sad ću. Ko je to pesma? Sad ću. Sad ću. Degadala. Ja ću uskrat napustiti. Zašto? Moram ja ponavljati. Ali kad se završi utakmica. Ali da dobijete, veš? Ja ti javno neću uskrati. Malo će biti. Moram samo da uskrati. Malo še smo mogli danas. Malo še sam ti. Moram da še smo mogli danas.
kažem da ne sam tako. Fantastična utakmica. Mi nemamo nijednu grešku. Nijednu grešku nismo napravili. Odigrali smo fenomenalno gol, ali su briljirali. Upravo je vredno trener taktičan, gol na glavni koji je bilo normalno. Niko ne krlja. Niko ne, nigdje nema tako čvrsto obrane, napadače brzo daje gol. Niko ne ima tako. Pa znaš kako? Uprava je vredna trener taktiča, doma brani ko da nije gleda. Stani, stani da skladim gde še. Nigde nema tako krste napadači brzi daju golove, daju golove. Ješte fenomenalno je napadači brzi. Gol! Čau, bol, brate, se sada ne sviđaš. Čije što su vas stigle Liga šampiona? Ne. Nisi, nisi da gledam, ti naš isti. Nisi isti da gledam. Nije, nije ti slaba ništa. Možda zapretiš. Mikser! Te zapreti. Zove se Aleksa, dole crta ranika. Zapretit ću. Kako si stavio? Ko nam se sve nam otvori da to ti najbolje pikače je sve. Ne, najbolje pikače je ti ovo. Aj skratu, mali, da što možeš mora da je minut. Tako je, majstor. Bravo! Kako je? Nisu nam ga dali. 13-12. Nisu, dali smo. 13-12. 13-12. Dobro, izgledajte s tim. Moj najveće neće gledati. Ne vidiš da je gledati. Pošaljim ga ja sam izgledati. Ja ću da stavim na YouTube. Ti prebroj pa mi znaš. Pitat ću dobro. Neću nikad ne gledati ovaj rezultat. Da, to tako trenirati. Što kuna do kraja, koliko je minut? Taktičan, 8 minuta, pa 7 je tako nešto. Tek! 23. Da se povodim. Zdravimo tako čvrste odrane. Napadači brzi daju golove, daj golove. E daš ovu pesmu? Daš ovu pesmu? Goj, i onda bodeš goj, tako da te goj. Veliki, veliki si goj, i ne igraš na god, već igraš na rezu. Goj, još samo jedan goj, i onda bodeš goj, i tako da te goj. A mi sad pijemo samo UEFA ili proti Partizana, mi ne pijemo što je zvezdan. Ti velik nije tačno. Sve vrijeme pevaju, zapijavamo zvezdane pjesme, a kažem smo zbog stoke sa istoka i zapada, mene i ostalih. Zato što mi ulazimo preko reda, ulazimo sa tamo sa jednom stepenicom. A ne, ne, to što nema podjela što je kao zvijek. On je koreograf. To nema veze sa rasizmom. To ti je rasizam, ti. Rasizam je ključna ja pođa. Pevali smo ono nožica ili nešto tako. Koja je sebe ono, tako sam. Ili su bolje. Nože žica. Srebro. Da, to ono žica je spodobno. Makle ste da bi? Pardon. Spri velike kod se nešto se zbavljaju. Slovo. Malo sam stvari, kad se ja rodio, moji se živio i zvanom. Tako je. A znači da ti cuka vređa. Viče na cuku, sad će da ga vaspita. I onda kad se napijem godinu dana, posebe se moj dobro. Cijel život sam ovo gledao. I onda sam. Osim kako se retuniti karički na brdu.
to se ne računa. 13. A, stranje je bilo grbom preko. Srbije. Ivan Srbije. Ja sam išao u Strasbourg, Solun, Sofiju, Sofiju, Bukureš. Što si išao u Sofiju, kad je Zvezda igrala u Solunu? Na Tuaris. I šta smo radili? 3-0 je zbog. Če znaš ih rezultat u BG? Ispod 2-0 izgubi na Ajbu. A ako bude ispod isu, šta bude? Ti tu mi slavu. Sad ti je srce u nama. Ti si šampion. Nek pesma ovi se, nek grmi stadion. Ti nećeš ostati nikad sama, jer život si još. Rekao li imaš što ću sviđati? Ja će li ili biti? Što rekao? Ili ti imaš što ću sviđati? Yes. Dan bi, koliko još ostalo? Još... 19 minuta. Ma je stvarno, koliko je sviđati? 19 minuta. 11 minuta. Da vidim. Kako mi nisam? Nišam. Niš bolje, danas ću trebati. Evo, vrat se slavno. Šta mislite, laško? Ne veriš. Kako si rekao da je imao, da je 23 minuta? Pa bilo 23 sada 19, 4 minuta bez mene. Tako, kad je bilo 23, sada 19. Pa bilo je još 23 minuta, 4 minuta kasnije, sada još 19. Znaš, manje je za vreme dobro. Vreme do završenja. Ono je fajno, mano. I te... Bra! Šut! Zalom je kamer, neče čekam. Iška buza kamer. Lea, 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 bukvalno krenuo se, krenuo i čovjek u njega koji viče, gori, moramo da se uvijek što dođem do kola koji je gdje vize, saznam, bukvalno to sam isto posle 5 minuta se zavio. Nije sam ili stupio? Sam su neke drugare. Ali nije, nisu bili tako. Ko ti je prošle godine najbolje od igra sada? Prošle godine? Ne. Krstičić. Iskreno? Krstičić. Najiskrenije Krstičić. Iškra dobra igra. On je čovjek s mozgom. Meni su konkurenciji bili... Pazi, Gobilje se govori, ovaj Bakula trči ko zmaj, ali je Krstičić je mozgom. Ja, meni su bili konkurenciji Krstičić, Radonjić i Češković. I Radonjić se trudio, ali on ne može da shvati gde on brže ide. Ne treba da potrče tri puta, kad potrče tri puta, onda će dobiti žuti karton. Ja sad ne može da ne on će stati, usporiti. Cijel Gorko Milović će bez ilija. Što sporova ima? On trči. I onda mora da napravi drugi. To mi sam ali su odbacili neki sitnije. Ono, znači ti da imamo samo 5 igrača. Malo gdje igra i njega.
U mogu je drugi da prodaju. Ma, prijegu. Što samo nema se. Znaš da Ronaldo igra? Znam. Sportingu se daje svoje smice. Danas neko kad bi mi ponudio taj broj, ako ne prezidim, pa je sam ubio. Ali nije bitan broj. Koliko nije? A to je dobro i broj. Svi ti se plaši. Sam sam plašan, bolje. I frizura. Što ćeš patiti frizura? Znaš kakva je sistem na zvezda? Ako ne mogu da se odluče, između jednog, Oni kažu, čekaj će mi je desno krilo, daj treba mi neko se zaliže na desno stranu. To je Radonja. Da, i onda Radonja ti ćeš igrati na desno krilo. Tako češi dupu da uzmeš desno stranu. Stavite. Sve samo ne je Radonja krilo. Glavno za... Prigrađu. Jesi lep? Jesi mi to smrdiš? Kaće to, ako nemaš one kaće, ovi kako se zove. Kelvin Klein. Kelvin Klein, to ne vredi na te futbole zove. To Borja, ovo se ne zna kako je. Znači, Kelvin Klein za Boga. Znaš Kelvin Klein za Boga. A, Mičko! Ovo s ovim petljanjem. Nikad. Moje dine, ovi vezi, hoću da s tobom se ja. Ja kad uvek vezi, ja sam dobro bez uvezi i mnogo se kažu se se radio. Ja ako dao nekad bez uvezi, znaš, ja sam neko mogao. Što se ne zrava? Što da je bilo bolje od tima. Ali da daš stvari tima. A šta ko ga dao na velik tima? Ja nikad ne bih da bih zvezda zvezda. Piks je pravo. Ko zbog Piks? Pa Piks nije tako zvezda što ja nikad ne bih da zvezda. Ja bih kao Miljan Minić rekao, mogu da potpišem, ali pod uslovom da ne igram kako zvezda. Znam, ali ono sam... nije igra kako zvezda. I Dan Svičić. A ti Lazi, kako smo gledali kako smo... Tako da, kad budeš igra zvanično proti Zvezde, to je slobodno najbolje što imaš igra. Te smo sveko, kad budeš igra zvanično, ne igra je zvanično. Samo ako ga dam neću prijeti. Što te Zvezda ne zvanično? Ja ne znam se svako tri puta. I Partizan je jedan put. I pa da, smiješ, smiješ, tako smiješ da čuješ. Što nam prijedno te da želiš? Ja, šta mi što sam prijeti da igra zvanično? Ja, zavis. Ja, zavis. Bi ja prihvatio za Partizan. Znaš kako su mene pitali? Šta će ti ga kada dan, pre što se imaš ovakve, šta će ti ga kada dan dođe ti sin i kaže tata zato je dan za Partizan? Ja sam rekao, čemu je tata tata da ja čekam čekam na razum? Moja djeca neće mi ne. Thank you.
Ljudi!